U protekloj nedelji influencerkama Sara i Anji Damjanović, poznatijim kao Sara i Anja TKD, opljačkana je kuća, a tu vest otkrila je njihova majka na svom Facebook profilu. Kada su portali preneli ovu vest i izneli detalje ovog slučaja, pozvali smo Saru i sa njom porazgovarali o nemilom događaju kroz koji je prošla njena porodica i ona. Na samom početku razgovora Saru smo upitali kako se sada osjeća posle šoka koji je preživela. Bolje sam, jeste bio onako šok, zapravo trenutni jako veliki šok i prolazile su mi raznorazne stvari kroz glavu, prosto krenete da paranoišete, da preuveličavate, ne znate šta možete da očekujete kada dođete kući. Mislim, šta da vam kažem, par noći lošije sam spavala, zapravo nisam maltene ni spavala, imam osjećaj kao da mi neko i dalje u kući, osjećaj je grozan. Ali ajde, polako se vraćamo, mislim, život ide dalje, iz ovoga moramo da izađemo i jači i oprezniji. Sara nam je ukratko opisala kako je zapravo izgledao taj dan i šta se tačno dogodilo. Taj dan je zapravo bio kao i svaki drugi naš normalan dan, uobičajen. Mi smo negde oko 5:20 izašli iz kuće, otišli smo u Kragujevac jer smo sestra i ja zaštitno lice Admiral Kladionica i tamo smo imali svečano otvaranje još jednog novog objekta, tako da krenuli smo sa mamom i tatom. A brat je bio tu negde u kraju i on je oko 19 časova vratio se kući da se istušira kako bi nastavio dalje, igrali su neki stoni tenis. I kad se vratio da se istušira, tada je sve bilo u najboljem mogućem redu. I onda kada je došao negde oko ponoći, tačno ono, u 12:05, imao je šta da vidi. Sve je bilo razbacano i onda je ugledao prozor, pas je bio u ćošku, ona se tresla, mi smo nju ono, posle toga satima smirivali, ona je čak to večer zaspala i ona i dalje se onako u snu tresla. Slučaj je predat policiji, a na pitanje da li ima novih detalja u vezi sa istragom, Sara za prvi red otkriva. Istraga je u toku. Eto, jedino što mogu da kažem je da sam ja neke tragove nakon odlaska policije i forenzičara, oni su 8 sati zadržali, jer sam ja i prvobitno imala planu da studiram forenziku, upisala sam fizičku hemiju, htjela sam da idem tim putem, ali sam se tada zbog sporta prebacila na ekonomiju, jer mi je bilo lakše. Išla sam, čačkala sam, svaki ćošak sam pregledala, tako da ostavio je tragove. Nismo mogli, a da se ne osvrnemo i na nedavni pad društvenih mreža. A evo, kako je ta situacija uticala na Saru? U ovoj situaciji trenutno su vam svi sumnjivi i mi čak sumnjamo i na neke bliske ljude. Ono kroz što su prošli Sara i njena porodica zasigurno može svakome da se desi. Ali sledeći put kada poželite da nešto okačite na društvene mreže, dobro razmislite o sadržaju istog, da se ne biste našli u neprijatnoj situaciji. A ekipa prvog reda će pratiti dalji razvoj ove priče.